O svima ljudi, evo nas ponovo zombijeta. Danas ćemo biti policajac, stvari nećemo biti policajac, ali ćemo uzeti ovako policajski kamion, čobo, ne znam šta je. I terat ćemo zločince kao što sam ja, na primjer u GTA. I zarađivat ćemo pare. Tako sam ja bio zaradio auto, tako ponešto para. I sad sam kupio, imam pumparicu, snajper, kalašnikov, bombe, svašta po nešto. I evo mi da počnemo da teramo sa ovom fantastičnom mašinom. Samo da izađemo. Tako da steknemo, to ništa ne mara. Ajde, možeš ti do... Ok, idemo gdje je prvi zločinac. Prvi zločinac sam je dole neđe. Juriš! Idemo da hvatamo prvog zločinca. Pokazat ću vam poslije auta koja sam... Fuck you. Nema ako ovo dobro. Tako nema most. Fuck, on je skroz na drugu stranu otišao do konca. Gledaj sam policiju bacio na ništa. Ne reagira. Auto podignem bandi. Okej. Znači ne reagira čovjek. Vega, zločinac. Fuck you! Ferrari, ne izlazi! Ulazi! Ok, idemo sad. Ok, sad ćemo da ga pristignemo. Čini mi se. Ok, teo da me zezne da ode dole. Ok, blizu smo njega. Ovo je udarac, i zove se udarac. Znači, prvi je i po 500 dobijamo. Što je super. Ako pa ćemo dobiti 1000 za dvoje. Znači, to je i više nego dosta. Za nas ovako. GTA 3. Ok, fuck you. Kako sam nespretan svaki. Ok, ali vidim da ću i ovoga ovdje hvatati. Jer kada vidim raspališ po njemu odmah se nekako isprevrtu. Taka je neka tragedija. Da li ima tamo pa sam napunila se. A mislim da ima. Ok, ima. Super. To, kad bi nas izdalo, to ne bi više ništa bilo. Ovdje policajku. Malu mini. Idemo za našim zločincem. Fuck you, vidim zločinca. Vidim zločinca. Vidim zločinca. Fuck you, vidim zločinca. Fuck. Vidio sam zločinca. Eno ga zločinac. Beži, beži, to ne vidim što beži. Moramo da uhvatimo što prije da ne begne. On beži, on beži. On beži. Okej, kako sam ga sad dobro baš. Ako... Aha, krenuo si vamo neki, jel? Da li si krenuo vamo? Fuck. Kako me nervira ovako. Okej, idemo za njim opet. Ne izašli iz kola, ali ne mari. Nemo se. Ok, ja mislim da ćemo da stignemo. Stići ćemo. Fuck you, ono mi se beži. Uzom u kola. Aj. Ne mari. To ne vidim. očigledno ne
treći to. Treći po redu. Da neće puno da ne izdrži ovo vozno. Bar ja mislim. Šta neće da se upravljaš? Fuck, rekao sam da neće dugo da nam izdrži. Nije mi to bi izdržalo, vidiš. Šta je sad ovo? Kako me to nervira. Ko je, šta je, gdje je? Ništa se ne zna. Gdje si, polis? Ferrari. Fuck you, onoga. Stani, policajc, pusti me da bežim na miru. Ako padnem u vodu sa mnom. Ne. Što je muški. Dajmo mi sad baš da skočimo u vodu da bi brže stigli do moje kuće. Samo da vidim nešto. Start game, load game. Prvo, yes. Vidimo da li je to to. Aha, ne to, neće to. Start game, load game. Yes. Idemo sad. Kući smo, idete kad krenemo auto do garaža. Krenemo smo tu, evo, vidite. Tu je neki jakav džip, tu sam bio stavio ono brže auto što sam imao u prvom gradu, ali sam ga makao pošto imam već jedno brzo. Sad ćete vidjeti kako ono munji. Vidite kako je to auto. Munja od auta. Znate šta je ovo za GTA 3 ovako auto? A kako to ide ko munja, ali zanosi puno. Baš puno zanosi ono. Kad imam da li bi mogao da baš brže ono ide. I od udarimo. I šta mu se desilo? Sva što mu se desilo. Da vidimo mafiju da pobijemo, pošto me non stop ona bije. Zini, morao sam. Fuck you i tebe. Fuck. Idemo da prikupimo policiju. Vi ste pucali mene, Allaha mi prvi. Policijo. O, nisam znao da si ti policija. Fuck you. Moram sad da nastavim se od pucnja. Momci, evo čušćavam vam s auto. Evo, momci, vam ja izvadim. Eto, evo. Pa da vidite šta je munja. Aha. Beži, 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 beži. Beži, Boga mi, pa da ti da bežiš. Okej, znači... Ima kombi. Nema kombi. Ok, ajmo mi danas nemo da bežimo. Pa da se zabavimo. Ako. A da, ovo nije teško. Stanete im ovdje. Jako. Zapalite im auto. I oni gore eksplodiraju sa stilom. Da vas bijemo, ćete da vas bijemo, ćete da vas bijemo, ćete da vas bijemo. Jako će da vas bijem. A vodim da bijem ljudi. Ok, šta još imam od oružja, samo... Ajmo to idemo do kući da vam pokažem šta ja činim. Kako me ne bira policija? Pazite, evo me, tu sam, uhapsite me, tu sam.
vidiš šta se dešava kad mene terate. I moj... Fuck you, jesu li normalni? Želite nam ko ćete govoriti. Beži! Fuck you. Fuck! Više me. Fuck you! Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Hvala vam što ste gledali. Vidimo se vrlo skoro. Što se tiče videa, sada je počela škola i neću baš redom izbacivati videa i komentarišite, lajkujte ovo video ako vam se svidio i do sljedećeg susreta. Ćao!